Veliki pozdrav svima. Ovo je video sa tumačenjem karata po pitanju poruka koje dolaze i namenjeno je da promene vaš život do kraja 2022. godine i asistiraju vam da zaista vi promenite svoj život na način koji biste vi osjećali da živite život po sopstvenim merilima. Imate 4 grupe karata. Broj 1, 2, 3 i 4. Možete zaustaviti video i sklopiti oči, udahnite par puta duboko, umirite se i kad otvorite oči, prva grupa karata koja vam dođe u vašu svest, znajte da jeste za vas i nosi neka izuzetno vredna znanja i mudrosti koje žele da vas vode do kraja 2022. godine. U opisu videa imat ćete vremenske odrednice za grupu, za sve grupe, ali uglavnom bit će potrebno za grupu broj 2, 3 i 4. A naravno, ja počinjem sa grupom broj 1. Za sve vas koji ste prepoznali grupu karata broj 1, ono što je istaknuto u ovim porukama jeste da za vas najbitnije da u narednom periodu se osvrnete na negovanje i self-reflection ili samoreflektovanje. Ova karta je sa energijom broja 7, što znači da je jako duhovno postavljeno da osetite ove poruke. I da zaista vam dolazi da probudi vaše osnovno duhovno stanje kojim negujete sebe. Kroz duh ćete negovati na pravi način i vašu dušu i vaše telo, ali svakako negovanje kao negovanje vas, kao bića ovde po svim osnovama je nešto na što ćete morati dobro da se osvrnete. I u naredna 2 meseca, koliko nam predstoji do kraja 2022. godine, češće će da vam dolazi jasnija slika onoga što vi radite, preduzimate, ili kada dođete u trenutak da uskratite sebi nešto što znate da bi bilo zdravo negovanje. Jer bez toga čini se da nećete moći dalje da napredujete, nećete moći da osjećate zadovoljstvo i nećete moći da stvarate neke nove jasne strukture u vašem životu, da osjećate stabilnost, da se stabilizuju neke energije. Zapravo imam osjećaj da ste vi mnogo toga započeli u 2022. godini. Da ste krenuli sa nekim stvarima koje su više različitih stvari ili više različitih oblasti ste pomerili van granica zone vašeg komfora. Možda ste vi to započeli, a možda vas je život izgurao, pa ste morali da se suočavate sa različitim oblastima života. I niste ni stigli da unapređujete svoje negovanje, jer kako prelazite na neki viši nivo vašeg života ili izlazite iz zone komfora u kojoj ste bili, vi morate da negujete sebe na određen način da biste zadržavali balans, da biste mogli da ovladavate svim lekcijama, da biste mogli da imate onu tačku oslonca i da zaista možete da pratite sve energetske pomake. Sada ste došli do tačke gde jednostavno ste zauzeli određenu poziciju, ali dalje ništa nećete moći ako ne budete preuzeli dobar pogled, dobro da se zagledate u sebe. Naravno, ne morate u ogledalo, ali pogledajte i u ogledalo i pogledajte sebe u oči. Tu ćete pročitati neke veoma bitne stvari, kad srećete se sa onim nekim trenucima u kojima ste dobili možda od drugih savet ili ste prepoznali u drugima ono što oni preduzimaju pa ste shvatili da je zdravo za vas, ili ste vi imali želju, potrebu za nečim, ali ste u nekom trenutku smatrali ili da nemate dovoljno vremena ili da je preskupo da plaćate sebi neke tretmane ili
možda neke holističke preglede ili bilo šta što bi negovalo vas. Ovdje sam se, ili hranu neku koja je, koja izlazi iz nekih okvira, da je skupa, da ne možete da priuštite, ili šta god već, da je svakako negovanje vas i će se, i s druge strane, ono što budete ulagali u svoje negovanje, znajući da je to jedina stvar koja sada vas vodi dalje, odmah će se reflektovati na vaše odluke, na vaše samovrednovanje, na vaše samopouzdanje i na spoljni svet koji će vam reflektovati vrednosti, određene vrednosti ili neke, neka prašina će se slegne, nekako slegne se neka prašina koja je prethodno podignuta i sa kojom niste znali da se, da se nosite, da jednostavno se mirite sa tim da je toliko nekih nejasnih stvari. Svakako će vam biti jasniji pogledi na spodnji svet i na ono što se dešava u vašem životu. Veoma brze rezultate ćete postizati u tom pogledu. Ono što dalje dolazi kartama za vas jeste mađioničar. I šestica vode. Kao i petica vatre. I jedna jako, jako lepa energija zemlje. Vi imate ohrabrenje na manifestaciju baš onog što želite. I možda baš je negovanje i bila tema, neki vid negovanja koje ste želili da, da ostvarite, da neki nivo neke stabilnog negovanja sebe, svog života, svog okruženja. I dobijate ohrabrenje time šta ste sve do sada negdje možda istraživali, možda prikupljali neke stvari. I sada ste ohrabreni da zaista manifestujete, da radite na tome, da preduzimate ono što je do vas. Javit će vam se možda nostalgija iz detinjstva ili iz nekih prošlih vremena. Vi kao da ste imali neko negovanje gdje ste bili potpuno zaštićeni. Možda vam je pruženo nešto. To ne mora, ovdje ne govorim o nekom bogatstvu i opštem blagostanju u kome ste živjeli i da ste sve moguće negovanje dobijali materijalno negovanje. Ovdje govorim o negovanju vas kao kompletnog bića. I vi ste u detinjstvu primali nešto gdje ste se osjećali potpuno, sigurno, stabilno, ono što su vam drugi pružali. Sada morate to da uradite za sebe. Sada morate da vi pokažete da ste sposobni da budete u sebe. Ne da očekujete od spoljnog sveta i da tražite negdje možda da očekujete od drugih, ali vi ćete imati vodstvo, imat ćete jako, jako lepo vodstvo da vi se odvojite možda od tih sećanja koja su bila tako i lepa, da ne gajete tu nostalgiju koja će da vam oduzima moć onoga što sada je na vama da vi kao mađioničar stvarate za sebe. Ono što je zanimljivo da imate određen konflikt. Konflikt u smislu da vi kao da želite da se možda nadmećete sa onim što je vama pruženo, što su ta neka nostalgična sećanja, da vi u stvari želite, možda ste imali pažljivu majku ili nekoga u vašem okruženju koji je uvijek bio za vas,
a vi, na primjer, nemate temperament, vi ste vatreni i vi ste onako, kad dođe do toga da trebate da nešto uradite za sebe, da sebe negujete, nemate strpljenja, jednostavno kao da sebe i okrivite što ste možda slabi da izdržite neku disciplinu, da biste, ne znam, stalno išli na treninge koji su korisni i zdravi za vas. I kao da želite sada da se nadmećete sa tom nekom osobom koja vama pružala neko razumevanje, neko emotivno negovanje, bila je uz vas ili vam je pružala direktno nešto što je vas negovalo. Međutim, vi ste u fazi nekih priprema bili duže vreme, gde ste, kažem, imam osjećaj da ste vi od početka 2022. godine u nekoliko oblasti izašli iz zone komfora i morali ste na mnogo toga da radite. I vi ste negde mnogo toga naučili i novog i proširili sebe, gde ste učili lekcije, dobijali neko novo znanje i kao da ste se pripremali za ovo što je u što ulazite sada. Vi ste se pripremali na način da ste se bavili nekim stvarima koje ne vidite da su sada adekvatno, pružile su vam adekvatno znanje ili adekvatnu pripremu za ono što sada možete da pružite sebi kao negovanje. Možda ne možete da povežete, jer ako ste se bavili time da ste morali da učite nešto što je rad na kompjuteru ili savladavanje nekih programa, zbog posla, zbog bilo čega, vi ne vidite kako može sad to da vam služi da biste negovali sebe. A možda je potrebno da to neko znanje sada negde istražujete o pojedinim stvarima koje bi vama bile potrebne za, ne znam, negovanje kose ili kože, suve kože ili nečega što je da iskoristite taj internet, da iskoristite te neke ljude možda koje ste upoznali dok ste se bavili tim nekim razvojem svojih tehnološkog vida znanja. Međutim, iz tog nečeg gde ste morali da učite, iz tog nekog prethodnog perioda u kome ste se pripremali, u stvari vi ste radili na ovladavanju nekih drugih životnih oblasti i tema, vi ste stekli određene ili ljude ili nešto što vas čini radosnim, čini vas srećnim, jer ste i probijali neke granice i iskoristite to kao neku kartu koju ste osvojili, jer s druge strane i prošli ste kroz neke stvari koje su vam bile teške i morali ste zaista da učite, da radite na njima. Ovo ćete mnogo lakše da ostvarite, ovo negovanje sebe, od svega onog što ste do sada probijali u ovoj godini. Tako da, s jedne strane, slavite ono što ste već postigli, jer ste na dobrom putu da to dalje ostvarujete, a iskoristite sve ostalo, proširite malo svoje vidike, šta je ono još što ste saznali, upoznali ljude, mnogo toga će vam pružiti da biste vi imali jasniji pogled i jasniju tu refleksiju na ono što je sada vam neophodno da biste negovali sebe. Ostale karte koje dolaze za vas jesu fenomenalno materijalno bogatstvo, Diamond Dreamer ili Sanjar Dijamanata, Dragon Duel, to je duel vaših zmajeva, i Shadow Queen, da. Vi sanjate o nekom bogatstvu i ono vam stoji. Ovo neko negovanje je, jeste negovanje vašeg
vašeg tela, vašeg fizičkog tela, negovanje vaše fizičke realnosti mnogo više nego što je bilo šta drugo. Međutim, veoma često emotivno negovanje je direktno vezano sa onim što postižete kao rezultate u materijalnom svetu. Vi sanjate i stoji vam neko materijalno bogatstvo, čak što do kraja godine se vaš prosperitet menja. Međutim, odmah ćete primetiti kako pomislite, kako krenete ka nečemu što je materijalno bogatstvo koje izlazi iz vaših okvira. Posebno ako želite neko da ulažete veće bogatstvo uz negovanje sebe. Odmah se javlja vaš unutrašnji konflikt, to jest vaši zmajevi, oni crni i beli, svetli i tamni, tamni krenu u tu unutrašnju borbu, gde se javlja negde pitanje morala, da li je to moralno, da li je neophodno, da niste gramzivi, da niste suviše možda snob, postajete snob. Međutim, znajte da vaši svesni izbori, vi učite da pravite svesne izbore na osnovu onog što zaista smatrate da je vama potrebno. Možda će neke stvari biti preterane, možda vi od silne želje da dostignete neki nivo negovanja koji ste imali u detinjstvu i sada shvatite da ste odrasla osoba pa ne možete se zadovoljavati, ne znam, čokoladicom ili nečim, već ta čokoladica je sada nešto što je skuplje, gde nećete moći da napravite jasan rez. Samo će pokazati vaše senke, nešto što je duboko, duboko, duboko u vašoj podsvesti, što možda i ne pripada vama, možda je od iz prošlih života, možda je nasleđeno od vaših predaka, gde vi slamate neka ograničenja po pitanju izobilja koje pripada i koje je moguće na ovoj planeti u jednom životu da imate i da živite normalno. Jer kada pravite svesne izbore, vi tačno prepoznajete gde su te granice i učite. Nije nijedna greška nije strašna, ali kad učestvujete svesno, onda to drugačije izgleda kada učite na tim greškama. Ja se izvinjavam, kamera se malo pomerila. Odavno nisam snimala ovakve videe. Ali što više budete primećivali u toj nekoj refleksiji i primećivali sobstvene senke i prihvatali ih da one nude lekcije, da imate i dovoljno tog nekog emotivnog negovanja i saosećanja za sebe, vi ćete, javljat će se jako velika mudrost i znanja iz vaše unutrašnjosti, i isiljivat ćete mnogo velike nesigurnosti. Kako u tom nekom duhovnom pogledu, tako i u materijalnom. Izuzetno veliki broj vaših ličnih nesigurnosti će se pojaviti u ovom periodu, ali na jako lep način da možete da ih prepoznate, jer će se javljati kao unutrašnji konflikt po pitanju nečega što je vaša spoljna materijalno bogatstvo koje vam pripada i koje vam sleduje vam to nešto što zaslužujete. Šta vam još to dolazi kartama za vas? Dve karte. Jeste playing safe, želit ćete da igrate na sigurno, da kao da do sada ste mnogo izlazili iz zone komfora, sada ćete želiti da malo igrate na sigurno i tražit ćete neka prijateljstva, partnerstva koja su vam bliska, koja su negujuća. Međutim, da nađete takva partnerstva, nećete moći da sedite u vašem poznatom okruženju, opet ćete morati da izlazite, da izađete van, da potražite neke ljude, da
Ali van te zone, vaše zone komfora koju sada zamišljate da je vama jedino sigurno okruženje u kome možete da negujete sebe, ne može da vam pruži ono što vama potrebno, ali van te zone jesu zaista ljudi koji žele da vam pokažu da postoje oni koji će vam pomoći u svemu što vam je potrebno. Wow, karte pala, još dve karte za vas. Prva jeste element vode, a druga je spirit guides ili duhovni vodič. I ovo je ta refleksija i samo posmatranje je vodena energija. Jako će uticati element vode na vas i na sve ono što budete prolazili do kraja godine. I ako budete posvećeni tom vodenom elementu, a to jeste vaše emotivno telo, vaši duhovni vodiči će biti tako bliski vama i jednostavno emocije kad vam budu došle, kada se pojave, prihvatite ih i ostanite uz njih. Jednostavno ostanite uz njih jer kroz emocije će vaši duhovni vodiči da vam otvaraju sve više vaše srce, da primate duboke mudrosti koje će vas voditi kroz sva ova iskustva. I što više budete negovali sebe i podizali sve ovo što sada unutar vas je već pokrenuto, kada ostajete pribrani, ne dramite, ne dižete paniku oko ovog unutrašnjeg konflikta, to će vaše senke više isplivavati, emocije će se podizati i ako budete uz sebe i negovali tada sebe, duhovno vodstvo će vam masivno dolaziti. Zaista, u velikom, velikom naletu sva duhovna vodstva koja žele da vas podrže. Još dve karte. Jedna je od ispila karata Making Magic, zbog toga što vam je namenjeno da upoznate neki vid magije u ovom periodu, a to je zvezda. Srebrna energija, zvezda vam donosi dobru sreću i one iznenadne srećne okolnosti koje nikada ne očekujete. A ono što je zanimljivo, drugi špil karata koji sam izabrala jeste Star Seed, to jest vi kao zvezdano seme dobijate konstantno od svog zvezdanog kosmičkog, galaktičkog nasleđa, vodstva i poruke kako biste... dve karte. Jedna jeste celebration ili proslava, a drugo je kanal ili kanalisanje. Vi već imate ovo duhovno vodstvo, otvara vam vašu putanju ka zvezdama i vi morate sebe više da negujete na svaki mogući način da biste mogli da prevodite. Došli ste do jednog nivoa gde više nećete moći da razumete ako ne budete počeli da negujete sebe, da budete nežni, da se više odmarate, da više možda laganije hrane, više tečnosti ili odmerenije tečnosti koristite, da vežbate na pravi način, da budete opušteni, relaksirani, jer vaša zvezda počinje da sija tom srebrnom energijom koju je teško, teško razumeti ako niste u potpuno opuštenim uslovima. Međutim, vi trebate da slavite do koje mere ste već do sada pratili svoje duhovno vodstvo, odnosno koliko ste raščistili sve ono što i postigli neka dostignuća, jer sama poruka jeste slavite svoje dostignuće. You truly are a gift to the universe. Vi ste pravi dar univerzumu. A druga karta koja je channel, ona vam poručuje, vi ste kanal
through which healing energy reaches the world. Vi ste kanal kroz koji iscelujuća energija dopire do ovog sveta. Zaista velika isciljenja vam slede, to jest da proslavite dostignuća i već ćete da otvorite putanju mnogih isciljenja koje vas sprečavaju da slobodnije i spontanije negujete sebe na način na koji vam je sada potrebno, a vi znate da vam je to potrebno. Ali otvarate eto, jako, jako lijep odnos sa svojim duhovnim vodstvom. Ja vam želim svako dobro i naravno veliku, veliku aktivaciju vašeg negovanja. Veliki pozdrav. Za sve vas koji ste prepoznali grupu broj 2 kao svoje vodstvo za završetak 2022. godine, kod vas se pojavljuje zanimljiva kombinacija da je u pitanju neko sazrevanje, završetak nekog ciklusa u kome sve sazreva da uberete plodove i glad. Veoma zanimljiva kombinacija da u stvari vi kao da ste cijele 2022. godine radili na nečemu za čim ste bili gladni, željni, nečega možda celog života i težili ste ka nečemu i vi završavate, vi sada ste već u nekoj poziciji da prepoznate da su sazreli plodovi tog nekog vašeg rada. To možda nije kompletno, nije ona neka destinacija koju ste vi zamislili, međutim plodovi vam sada dolaze. Nemojte da gajite dalje glad za onim što ste zamislili. Zbog toga što ćete propustiti ono što vam pružaju sada ovi plodovi, da biste njima započeli nešto novo. Odnosno, vi ove plodove sada morate da uberete, jer ćete njima da zasevate semenom koji potiče od njih, da zasevate da biste dalje gradili ka onome za čim ste još uvek gladni. S druge strane, za mnoge jeste da morate da završite, da vidite šta je ono što je već dalo sve plodove, više tu ne može da bilo šta postižete i da shvatite šta je ono što sada želite. Da se javlja duboka žudnja. Ova neka glad potiče od nečega za čim je vaša duša gladna. Navodi vas na duboku žudnju, čežnju za nečim, ali nemojte da se odvajate od onoga što, od čega sada želite. To više vas ne ispunjava. Slavite, nemojte da bežite od toga, nego osvestite koje vam je plodove pružilo to nešto iz čega nužno morate da izađete da biste se posvetili onome što sada stvarno želite i za čime čeznete. Veoma zanimljive karte za vas. Dalje, ono što dolazi kartama za vas. Jeste osmica zemlje. Trojka zemlje, imate dosta energije zemlje. Imate mudrog savjetnika. I sanjara. Zanimljiva. Kod vas je zaista zanimljiva kombinacija, malo je teško povezati jer je opšte tumačenje karata. Ne smete da izgubite iz vida, iz fokusa neke detalje, nešto što ste učili. Odnosno, vi ćete morati da biste na osnovu ovih plodova koji sada ubirete, ono što sazreva za vas, vas vodi ka možda učenju neke veštine, nečega specifičnog,
I ne smete dok to budete učili, ne smete da gubite iz fokusa neke detalje koje se budu pojavljivali, jer su to delovi nekog majstorstva koje vam zaista onako rafiniraju neke vaše talente. Talente koje će drugi prepoznati i želiti vas za saradnika. Zaista vam sleduje da možda nikada niste razmišljali o nekom svom talentu koji ste koristili možda kao hobi, možda ga niste do sad ni razvili. Do koje mere je to nešto što drugi čekaju na to? Drugi tragaju za vama i vama ova dva mjeseca će biti nešto što će vas vući da možda završite, ovo je možda završetak posla kojim se bavite. I da se posvetite napokon nekom kursu, nekoj vrsti edukacije. Jer tu će vaš talent biti prepoznat i drugi će želiti saradnju sa vama ili želiti ono što vi stvarate. I time ćete primati neka, ovo su veoma, veoma značajne karte, ali ne možete da dođete do njih dok ne budete prošli kroz ove energije u kojima kroz vaše ruke prolazi nešto što vi učite na drugačiji način. I imat ćete veoma, veoma mudre ljude ili jednu osobu koja će uneti tu energiju petice, izuzetno jako energiju i želju za promenom. Da zaista osjetite želju da se vi menjate prateći negde primer možda te osobe ili nešto što vam prenosi kao znanje. Ali vam prenosi znanje da vi pripadate na drugo mesto, drugo da vama pripadaju neke mudrosti koje još uvijek niste ni shvatili da su mudrosti, niste shvatili da su potrebne svetu, da biste sledili neki svoj san. Ta osoba će podstaći u vama, ovo može bude i duhovno, neko ko se bavi duhovnošću pa će podstaknuti vas na taj neki duhovni način, a može da bude neko ko će vam zaista tu neku edukaciju ili podstaći vas ili vas podržati, ali će to biti veliki uticaj i učit ćete od te osobe kako da možda istrajavate. I to vas dovodi do jednog početka. Veoma brzo ćete napredovati i osjetiti želju za novim početkom, da zaista poverujete da je za vas moguće. I to je ona najčistija, najspontanija želja da vi započnete nešto novo. Ono što osjećam da u velikoj meri ćete možda shvatiti svoju glad koju ste možda nosili oduvek, ali niste želeli sebi da priznate ili ste možda te čežnje želje uvek maskirali nekim drugim stvarima. Da ćete u stvari kroz ovo shvatiti da vi od uvek ste želeli da razvijete te darove, budete možda ljudima poznati po nečemu potpuno drugom, da budete, ne znam, slikar, ali nikada niste mogli da razvijate te veštine jer su vas darali da budete advokat i niste stigli da uopšte se bavite. I ovo je jedan veoma značajan početak za vas. Naravno, ne mora da bude vezano samo za profesiju, ali u velikoj meri i jeste taj neki vaš kreativan izražaj ili izražaj koji pružate svojim darovima i talentima. Dalje, ono što dolazi kartama za vas. Jeste Keeper of the Scales, balance i neki fair play je nešto što je potrebno da zadržite, da ne ubrzavate ili da
jednostavno neka vrsta balansa i tog nekog fair play je nužno da zadržite, jer će vam to doneti određen susret sa nekom mudrošću unutar vas i željom koja koju kao da znate da vi je čuvate, pripada samo vama, da niko drugi ne može da dobije i da ostvari tu želju, jer ona pripada vama i da je sve na vama, da vi radite na tome, ali morate da uvek u svakoj fazi koju budete prolazili do ostvarenja te želje, konstantno imate u svesti da proveravate da li ste u balansu. Baš zbog toga što je ova glad negde toliko bila naglašena do sada, da nijedan vaš uspeh nije možda i ono što je kod vas zaista negde davalo neke plodove, niste mogli da doživite kao ispunjenje. Da shvatite da sada radite drugim alatima sobstvenim, onim što zaista treba svetu kao vaša čista energija koju vi donosite sa tom dečijom energijom kao sanjar. I zbog toga nikada više nećete ostati ni gladni ni žedni. Bićete zadovoljeni, ali budite u balansu. Nemojte ni da grabite previše. I pravite male korake. Ovo je da pravite male korake, tražite pomoć onda kada je potrebno, jer uvek kada budete tragali za bilo kakvom asistencijom, uvek ćete imati veoma mudre savjetnike. Vama sleduje da ćete uvek imati ljude koji su tu za vas, sve dok vi ne budete manipulisali ništa, dok radite na svojim darovima i talentima posvećeno. Dalje, ono što dolazi za vas jeste joyous fun ili radosna zabava i taking steps. Vama stvari pripada da kroz sve u stvari osetite dodir. Ova energija je zaista ta kreativnost koju vi vajate svojim rukama i da kroz taj jedan proces i učenja i prepoznavanja tih detalja na koje gde shvatate da vi već imate te darovi i talente, samo što niste imali priliku da ih sad do sada razvijate, da osetite dodir sa zabavom, igrom, radošću, smehom i da taj smeh, ta energija bude vaša baza iz koje vi preduzimate korake, postavljate nameru da se krećete ka ostvarenju tih nekih želja, namera, da ostvarite, jer ovo je veliko izobilje ispred vas, da zaista se krećete tim koracima i kažem mali koraci. Na svakom koraku tražite duhovno vodstvo, tražite i ovo zemaljsko vodstvo, jer ćete imati u svakom pogledu vodstva i savete. Flames of Wisdom. Ovo je mudra starica. Ovo je fenomenalno. Vi imate zaista, evo ponovo, to je ta mudrost, to su neko ko je ovladao životom, neko ko ne postoji stvar u životu koju nije prošla i da nema neku mudrost. I oslonite se, budite otvoreni za sve mudrosti, jer mnogo, mnogo toga će dolaziti do vas da bi vam sada asistiralo. Čak i duhovi prirode će biti uz vas. Svi elementali i duhovi prirode će početi da vam pomažu u vašem povezivanju sa zemljom, zbog toga što imate dve karte koje vas vezuju za element zemlje. Ovo zemaljski
i ti neki savjetnici, duhovno vodstvo imate, a čak šta i duhovi prirode će raditi sa vama kako biste se više povezali sa zemljom i osjetili da u vašem telu koje pripada zemlji nosite sve što vam je potrebno i da je sada vreme da primenite sve ono što vaše srce vodi, jer nikada više nećete biti gladni. Imaćete čak šta mnogo, mnogo, mnogo više, jer onda vi postajete taj the well watcher, onaj koji čuva taj bunar želja. Vi samo čuvate i ta moć božanskog je u vama. Ovo su fenomenalne karte. I još dve karte za kraj. Jedna je išpila karta Making Magic, jer vam je namenjeno da sretnete neku magiju. Ja se izvinjam, odavno nisam snimala ovako vide i kamera se pomera. Ja se svinjala. Boginja. Ovo je isciljenje ženske energije koja će u vama kroz vas da se isceljuje kako vi budete sve više ovladavali ovim energijama zemlje. Tako će sveta ženska energija da se iscelje u vama i da vi budete otvorenije te prirode, da primate, da shvatite da ste negovani, da vi znate da negujete, da vi na nivou duha znate da komunicirate, da prepoznajete sve ono što vas okružuje i da ste zbrinuti. Ovo je divno. I od svog zvezdanog nasljeđa dobijate vodstvo kako biste svoju galaktičku prirodu stillness ili mirovanje. Reflektujte u ovom trenutku sa ljubavlju, ljubaznošću i saosećanjem. Možda kroz osjećam da za većinu vas možda će u ovom trenutku biti ovo mnogo energije koju primate i neće vam biti jasno ni koji su to mudrosti koje vam dolaze, kakvi su to snovi, kakvi talenti. Mada mislim da već znate od svega toga pomalo, međutim neće vam biti jasno kako to može da vam se tako otvori i da vi sada živite nešto potpuno drugačije. Neće ni moći dok ne bude prošao ovaj proces isceljenja. Tek kako bude se odvijao ovaj isceljujući proces ženske energije, tako će početi da se prikazuju rezultati ili te neke stvari koje vas vode jasnijom, vama jasnijom putanjem. Zbog toga svaki put kad vam nešto nije jasno ili kad vas možda preplavi neki talas koji vas izbacuje iz balansa, jer vama je najbitnije da držite balans, pronađite tačku mirovanja i taj moment hranite svojom vlastitom ljubavlju, ljubaznošću i saosećanjem prema svemu onom što vam je tada neprijatno. Bez obzira da potiče iz vašeg uma, iz vaših emocija ili iz spoljnog sveta koji vam stvara na neki način neprijatnost. Ali svakako vama je velika i zanimljiva promjena do kraja ove godine. Ja vam svakako želim sve najbolje. Za sve vas koji ste prepoznali grupu karata broj 3, osnovno vodstvo za vas je kroz dve karte, od kojih je prva moć, a druga je resistance ili otpornost. Vi ste stekli, vama dolaze ova posljednja dva mjeseca 2022. godine da biste mogli da sagledate koliko ste moć otpornosti stekli u ovoj godini ili uopšte u dosadašnjem životu. Obe karte imaju zbirno broj 7. Vi na nivou vašeg duha, vi se srećete sa svojom duhovnom otpornošću, nekom zrelošću, da moćno koristite svoj duh. Znajte da to nije
ta moć duha ne dolazi sa lovorikama, sa putanjom posutem cvećem. Nju prekalite kroz nešto što nije za ljudsko iskustvo mnogo lepo i lako. Ne mora da bude, ali uglavnom tada shvatite koliko ste moćni. Koliko ste moćni kada na nivou duha ili sopstvene duše vi ostanete u potpunom miru šta god da se dešava oko vas. I shvatate da vas ne pogađaju, ne izvlače vas iz mira iste one stvari koje inače bi ili većinu ljudi ili su i vas do sada. I kao da ste, ovo mi liči da ste neke karmičke obrasce skinuli i da se sada srećete da ih vidite. Naravno, kao što sam rekla, ne mora da znači da je samo kroz nešto što je teško. Vi ovdje možda ćete doći u susret sa nečim što možda bude kroz priču, a da vi shvatite da imate mudrost koju nudite kao odgovor na nešto što je u diskusiji nekoj, a da vas ne dotiče. I ne mora da bude nešto što je direktno na vas, niko ne upire prstom u vas, nego vi nudite samo svoj stav, svoje mišljenje, koje će možda i vas da iznenadi, koliko je ta neka moć mudrosti koja proizilazi iz vas. Također, ovo može da bude moć koju će neki od vas da osete da tamo gdje ste imali otpor prema promjenama, prema nekom vrsti promjena, da sada u stvari osjećate moć da želite, vi svjesno želite da menjate nešto i da uvodite neke veoma značajne promjene u svoj život. Ostale karte koje dolaze za vas. Jesu obnova. Što me ne iznenađuje. Izazov. Dvojka zemlje i četvorka vazduha. Vama će biti malo izazovno da reflektujete na neke stvari i da reevaluirate pojedine stvari koje su se dogodile. Možda zbog toga što ste prošli kroz mnoge stvari koje vam nisu prijatne, i vi još uvijek imate otpor da se sretnete sa tim delovima. Međutim, onda ovo je poziv da se osvrnete i da prevaziđete taj deo vas koji ne želi da se seti, koji ne želi jer ste stekli, vi ste morali da steknete otpornost time što ste prolazili kroz određene izazove. I onda kada budete počeli da reflektujete, da reevaluirate ono što ste bili tada, ko ste bili tada pa vam je to bilo izazovno, a ko ste sada, tada se dešava vaš preporod. Vi u tome ćete doživjeti neki veliki značajan preporod koji vas vodi do nekog novog stepena balansa gdje ćete znati da stvarate određenu sliku prioriteta, da znate koji su prioriteti koje obavljate sa određenom efektnošću, koje imate odmerenost da se bavite sa određenim stilom, određenim pristupom, da vam onda ostaje i vrijeme da se igrate. I da imate vremena i da meditirate, da kontemplirate na nekim većim sadržajima života. I tu srećete također moć. Shvatit ćete da onda kada doživite, ovo je opšti preporod, vama je ova moć namenjena da osjetite da je držite u rukama, da biste živjeli na drugačiji način vašu realnost. Međutim, morate se sretnete sa svim izazovima i da shvatite koliko ste vi narasli
da doživite taj preporod unutar vas, da biste mogli da počnete da organizujete svoj život na način da shvatate šta su prioriteti i da mnoge stvari možda otpadnu iz vašeg života kojima ste se bavili i da tako steknete balans kojim vi imate adekvatno balansirano koliko vremena ulazite u rad i koliko u neku razigranost. I tada ćete imati jasni pogled na sve ono što je tek pred vama, da možete mnogo opuštenije da se bavite svim stvarima koje su tek ispred vas. Onda imate vremena da meditirate i da se srećete sa tom moćnom energijom unutar vas koja vam predstavlja šta je to ono što je tek pred vama, koje su to neke vizije koje vam pripadaju. Ove dve su zaista razigrane energije, jako lepe, jedna stabilna, druga je vazdušna, ali gdje vi u meditaciji doživljavate tu neku obnovu, neko, kao da se sakupljaju sve stvari da bi radile za vas i da bi vam dale neku mnogo, mnogo lepšu perspektivu onoga što stoji tek pred vama. Vidimo što su još karte za vas. Da, Gaia's Garden, Gaia'in vrt, kraljica, šahovska kraljica i Fire Prince ili princ vatre. I ovdje imate vatrenu energiju vazduha i zemlje i ovdje imate zemlju mentalnu, to jest vazduh i vatru. Ovladavate mnogim elementima, naravno na drugačiji način kroz sve elemente, ali vama se u stvari otvara taj neki vrt, to jest izobilje planete Zemlje, da biste mogli da žanjete neke plodove svog dosadašnjeg rada. U svakom slučaju nešto što ste svojim iskustvima stekli i koliko ste vi se preporodili, to jest ste na pragu vašeg preporoda. I to dolazi do nekog sazrevanja, znači do kompletiranja tog procesa, što je ulazak u potpuno drugačije polje izobilje svega za vas. Ono što je bitno jeste da verujete, onom što sad vaš um bi možda napravio, strategije, odakle, kuda se ide i slično. Verujte da vi znate da napravite prave korake, jer vam je namenjeno da odatle iz tog izobilja, iz onog što vidite, verujete da vam to pripada, da se javi potpuno nov nivo optimizma i te neke strastvene energije sa kojom možete dalje. Jer kažem, vama odatle, od ovog perioda u ova dva mjeseca sledi da napravite mnogo veći prostor ili vremenski ili organizacionalno, naravno čim se bolje organizujete, onda imate više vremena, da zaista počnete da se igrate, da pravite prostor u kome će se igrati i da možete da zamišljate, da stavite ruke za glave, da gledate u oblake i da pričate sa oblacima, naravno kroz svoju maštu, kroz ono što vam baš um bude prikazivao, kao nešto što je još moguće za vas. Još dve karte jesu prijatelji, kolege, imat ćete, ovo je društvena energija, okupljanje i vaše širenje, širenje kruga ljudi, ne mora bude širenje kruga ljudi, ali vi ćete doživjeti neko širenje time što se okružujete sa ljudima. Imam osjećaj da će i veći broj ljudi voleti i želiti da bude sa vama ili ćete vi češće biti pozivani da budete u grupama ljudi. I potrebno je da se posvetite nečemu, da vi iz tog možda
nekog širenja koje doživljavate s ljudima, u stvari ćete poželjeti da se posvetite nečemu kroz šta ćete vi dalje da rastete, da se širite. I jedno i drugo je trojka, nešto što vas širi. Čak šta je to i komunikacija, negdje da se posvetite da kroz komunikaciju ili kroz možda određeno učenje, da negdje širite sebe. Ali morate, mislim, to je nešto što će vas pozivati kroz sve ono gdje sa drugim ljudima doživljavate negdje u nove informacije, nove stvari, čujete različite stvari za koje niste znali, kao nove mogućnosti, nešto od toga će se iskristalicati što će tražiti da se posvetite i da to bude jedan nova putanja za vas. Kažem, mnogo toga dolazi da biste prepoznali da ste vi nova osoba i da ste sposobni da živite sopstveni život kroz ovu realnost na drugačiji način. Solarni pleksus, čakra solarnog pleksusa oživljava za vas, a druga karta jeste vatreni element, Fire Prince. Vaša moć, ovo je isto lična moć, eto, doživljaj moći je nešto što vam pripada, da znate čime vi raspolažete, šta sve možete s tom svojom svetlošću, i dolazi do tog nekog buđenja unutrašnje strasti i te iskrene, kao da dolazi inspiracija koja će zapaliti iskru u vama, ali onda kada vi budete shvatili koja je moć unutar vas, ko ste vi, ali tu morate da prođete ovu obnovu, unutrašnju obnovu i preporod unutar vas, gdje će oživjeti vaš solarni pleksus sa onim što znate ko ste vi, sa onim što nosite u sebi i zašto ste vi sve sposobni, jer tek će onda doći ta vatrana energija koja vas pokreće, da vas inspiriše i koja vas povezuje na drugačiji način sa tim božanskim energijama koje konstantno će želiti da nastavi da vas inspiriše. Još dve poruke za vas. Jedna je išpila karata Making Magic, jer vam je namenjeno da sretnete neku magiju. Jeste festival. Kreira se kreirate energetski blueprint, nacrt za fantastične zabave i događaje. Ovo vam je poziv da vi počnete da pravite neke, da okupljate, jer kažem, mnogo društvene energije i na vama je da počnete da pravite neka okupljanja za neke zabave i neka druženja, neka društvena okupljanja, jer vaše angažovanje na tim nekim planovima će u stvari pokretati nešto mnogo, mnogo više samo od tih nekih zabava. A druga karta jeste iz Starseed, šila karata, to jest poruke koje vam dolaze od vaše kosmičke energije, a to jeste unapređenje. Ovo je period vašeg velikog unapređenja, jaka energija vas gura napred, tako da pratite te neke niti sobstvenog srca, jer će vaše srce diktirati gdje i kada je taj neki iskorak da krenete. Svakako vi srećete i neko izobilje i mnogo toga što možda niste do sad mogli ni da verujete, ni da shvatite kako to sve može da se tako možda brzo dešava ili na takav način. U svakom slučaju, mnogo, mnogo toga se za vas dešava, ali je sve unapređenje u kome jeste da malo više se opustite, malo više verujete i da organizujete svoj život na osnovu onoga što ste već stekli kao moć i otpornost prema onim starim modelima gdje je sve bilo teško, sve vas je zaustavljalo, sada se
mnogo, mnogo toga unutar vas promenilo i traži putanju da vam pokaže u vašem spoljnom životu, odnosno ono koliko ste vi sposobni da pokažete ko vi sada jeste sa svojom svetlošću i zašto ste sve sposobni. Tako da, draga treća grupo, želim vam svako dobro u naredna 2 mjeseca, to jest do završetka 2022. godine. Svi vi koji ste prepoznali grupu broj 4, grupu karata broj 4, ono što se pojavlja kao osnovne karte, kao osnovno vodstvo, jeste boundaries ili granice i prihvatanje ili acceptance. Veoma i kod vas i prethodna grupa karata imala zanimljivu tu postavku. Kod vas su granice nešto što se na značajan način već promenilo, nešto što ste vi već iskusili kao sopstvene granice. I potrebno je da prihvatite da tamo gde još niste neke granice prevazišli, možda i tek ih srećete, da prihvatite neku saradnju. Imaćete božanskog pomagača, imaćete te uzvišene energije koje će tražiti da je prihvatite kako biste vi aranžirali dalje određene granice. Možda ćete pojedine delove granica morati da pogurate malo napred, a neke ćete morati možda da vratite unazad, da jednostavno ograničite to do koje mere vi otvarate sebe drugima ili dokle dopuštate drugima da uđu u vaše energetsko polje. Svakako prihvatite vodstvo koje će dolaziti, osjetit ćete koje su to vodstva koja dolaze od uzvišenih energija, čak i od nekih ljudi koji će možda prolaziti preko vaših granica, ali ne da bi vas povredili, ne da bi vam oduzeli vreme, ne da bi vas kritikovali, već da vam pokažu koliko ste vi vredni i na koji način da gradite te zdrave granice, jer će upravo u toj nekoj razmeni onoga što se daje i prima, da vi shvatite da gde vaše granice još uvijek imaju prostora za korekciju i za da biste se vi osjećali da imate više slobode, više slobodnog vremena ili više slobode da budete ono što vi osjećate da vam je potrebno sada da budete. Ostale karte za vas. Petica zemlje. Dobijate pomoć po pitanju nečega što vam nedostaje, nečeg za čim brinete. 10 zemlje. I imate putanju prosperiteta, sigurnosti, izgradnje nečeg što ima dobre, dobre temelje. Balans, morat ćete praviti kompromise, što meni iznenađuje čim su to te granice u onome što dajete i primate. I šestica zemlje, kod vas element zemlje je izuzetan. Izuzetno naglašen, što znači da se uzemljujete, vi dobijate u ova 2 mjeseca neko veliko uzemljenje i evidentno, za vas će pomak biti evidentan, neće da može, imat ćete činjenice, imat ćete opipljive neke stvari, nije ništa nešto abstraktno, veoma, veoma konkretno, međutim, ono što je poziv, nemojte da da se mnogo vezujete, jer možda će neki delovi da budu malo zahtevniji, malo ćete više da se bavite njima, zato držite balans između onoga što je duhovno i onog što je zemaljsko, meditirajte, jer ćete mnogo toga pomerati, vi ćete konstantno morati granice da pomerate, da biste mogli da vidite gde ste do sada brinuli preterano, bespotrebno i uvek videli negde da nedostaje, da nema dovoljno.
jer vama će se otvoriti neka vrata veoma značajne asistencije. Neka dobronamerna, vi ćete imati toliko dobronamernu energiju i prihvatite je. Možda ćete propustiti nešto zbog toga što dolazi kao nešto što je lako, što je prijatno, što je nežno. Jer tamo gdje ste imali, vidjeli i doživljavali nedostatak, oskudicu, vama se otvara veliki, taj velika vrata sa velikim lukom da vidite da je u stvari nasuprot tog nekog nedostatka i brige za nečim, u stvari sav prosperitet i sigurnost, izobilje koje ste vi od uvek želeli je upravo na tim mestima, ali ste blokirali konstantnom brigom da neće biti dovoljno, vi ste to blokirali. I sada na svemu onom što vam dolazi kao pomoć, morate da stalno pravite te granice, pomeranje granica da biste održavali balans dok ne steknete te dublje korene gdje se ukorenjujete da imate kontrolu nad i svojim, mislim, da kontrolišete sve delove života, da osjetite da ih vi imate u svojim rukama i da možete da vi budete organizator svoje energije, onoga što posjedujete, svojih odnosa i svega ostalog. Vi ćete imati i tu neku energiju koja vam dolazi kao, mislim, vi imate toliko dobronamernu, neku finu, lepu energiju, nešto što kao da želi da radi za vas, da u stvari se srećete sa nečim što je toliko ljubazno i toliko dolazi niotkuda, vama se daje, da vi to lako možete propustiti ako ne budete prihvatili da nešto pređe vaše granice, što će vam biti možda malo neobično, jer otkuca to sve meni, ali zaista nešto što vam dolazi kao milosrđe, neki izraz milosrđe vama, i to dolazi da biste vi mogli lakše da shvatite balans, da vam pomogne da uspostavite taj neki nov balans u sobstvenom životu. Ajde vidimo koje su još karte, da biste možda lakše pratili ove energije. Da, imat ćete tu duhovnu komunikaciju i jako, jako otvorena duhovna komunikacija. Wow, steći ćete mnogo širu sliku i ova anđelska pomoć. Wow, imate i sokola i orla, energiju obe te jako, jako moćne krilate ptice, to je duha. Lady of the Mirror, Reflection. Imat ćete jako duhovnu energiju koja će vas tražiti da održavate pažnju, da budete budni i da konstantno hvatate te poruke kojima stičete širu sliku svega onog što se dešava u vašem životu i svega onog što vas je dovelo do sada. Jer što više budete pratili te duhovne poruke, vi ćete da vidite odmah refleksiju u svemu. Ovo je zemlja, ovo je realnost. Vi ćete moći da vidite gdje je taj balans između duhovnog i tog materijalnog sveta i vaše materijalne realnosti. Nemojte samo da osuđujete, jer će sve da vam pokazuje vašu sliku, ali tamo gdje budete odbijali da primite tu uzvišenu pomoć i tu svu duhovnu pomoć, pokazat će se gdje su briga, nedostatak u svetu oko vas.
I konstantno je, uvek je realnost i svet kome svedočimo, koji percipiramo, slika našeg unutrašnjeg sveta. Tako da prihvatajte, jer time ćete lakše da tražite, konstantno tražite tu asistenciju i pomoć od duha, jer će vas navoditi na prave primere i asistenciju koju ćete imati i u fizičkom svetu, u svetu oko vas. Ali vama zaista jako, jako lepo i vama dolazi mnogo toga. Evo, duhovna opet energija, intuicija i manifestacija će biti pojačane, što tačno imate intuitivno ćete biti podstaknuti da manifestujete, jako, jako veliki pomak. Ali verujte, budite opušteni sa onim što vam dolazi iz sveta duha. The Loving Man je jako lepa energija koja unosi promenu. Što može biti kroz nekog muškarca koji će se odjednom pojaviti kao posebno ljubazna, otvorena muška energija bez onih nekih mačizma ili tako, nego je jako prijatna osoba koja će promeniti vašu energiju, uticati da vi budete daleko nonšalantni, opušteni. Međutim, ovo je vaša muška energija koja je namenjena da se, da vi budete drugačiji lider sopstvenog života, da vi budete vođa svog života, otvorenijeg srca, i da umjesto oružja nosite neko buke cveća u rukama. Znači da potpuno nonšalantnije se krećete tom putanjom koju vi gradite za sebe, samo zato što imate intuiciju koja je daleko, daleko, daleko više razvijena i koju ćete moći da očitavate kroz ovo zemaljsko. Oprostite, počela sam iz istog špila karata da vadim karte, a namenjena je ta iz potpuno drugog. Ostale dve karte, okrenula sam špil karata. A ostale dve karte za vas jesu spirit guides ili duhovni vodiči. Da, vi ulazite u potpuno drugačiju komunikaciju sa duhom i heart chakra. Vaša srčana čakra se otvara. Što jeste, vi ste imali te granice oko svog srca i dolazi u ova dva mjeseca to božanska intervencija kako biste otvorili svoje srce za svo izobilje i da balansirate davanje i primanje. Na prvom mjestu dolazi kroz duhovnu energiju koja vas otvara da čujete i vidite kako se taj duh, kada pratite duhovnu energiju, odmah se odslikava i u svetu oko vas. Sledite zaista duhovne energije. Pročitat ću vam poruku na obe karte. Ja otvaram svoje srce za moje vodiče i verujem u mudrost koju dele sa mnom. Za ovu drugu kartu, koja srčana čakra, jeste ja volim sebe i sve ostale bezuslovno. And nurture loving relationships. I negujem sa ljubavlju sve odnose. Vaše srce će biti spremnije da održava odnose s ljubavlju u kome je ta ljubav koju dajete i primate te granice. Zaista potpuno drugačiji koncept će biti na kome ćete zasnivati pojam granica. Šta su granice i kako se one održavaju? I koliko ćete duhom biti vođeni da znate da kada ljubavlju negujete sve odnose, vama ne trebaju granice, jer je granica sva svetlost koju vi sijate iz sebe i ništa sem svetlosti ne može ni doći do vas. I još dve karte, jedna je išpila karata Making Magic, jer je namenjeno da sretnete neki oblik magije do kraja godine, jeste wishes come true, vaše želje se ispunjavaju, veoma brzo dostignuće vaših snova i želja. Znači, u ova dva mjeseca ono što budete poželili, veoma brzo će se ispunjavati. Nemam šta više da dodam,
A druga karta jeste špila karata Star Seeds ili vaše zvestano nasljeđe je namenjeno da se probudi i iz tog dela ono što vam dolazi jeste vizija. Verujte svoje sposobnosti da kreirate viziju in your soul, u vašoj duši. Vaša duša će vam donositi neke vizije, nešto što vam pripada u budućnosti, a kako vam se ispunjavaju želje, verujte u te neke vizije, možda će neke biti malo nešto veće, ali verujte u sposobnost da vi možete da kreirate te vizije, da ih iz same vizije i ideje možete da pretvorite u kreaciju, jer vi postajete vezani za zemlju na potpuno drugačiji način. Tako da, želim vam, naravno, sve najbolje u ovom.